Poštovani gledalci, dobroveč. Gledate emisiju Hipokrat televizije Palma Plus. Aktualna epidemija koronavirusom je odložila mnoge redovne preglede, kontrolne preglede, kao i one aktualne koji zahtevaju neku od diagnostičkih procedura kada su u pitanju gastroenterologije ili uopšte internistička grana. O tome kako to danas funkcioniše razgovaram sa mojim večerašnjim gostom, doktorom Dušanom Stojanovićem, internistom opšte bolnice u Jagodini. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našao. Kako, doktore, aktualno funkcioniše uopšte ta diagnostička procedura, pregledi zbog ove epidemije koja nas je zadesila kada su u pitanju internističke bolesti? Ova pandemija korone nas je osakatila, da tako kažem. Krenulo je, znamo svi kako, povećavao se broj pacijenata kojima je bilo potrebno bolničko lečenje i zbrinjavanje i onda je kolegijum bolnice i doma zdravlja odlučio da se formira COVID bolnica i da se neke stvari, odnosno neka odelenja utope u COVID bolnicu. Na prvom mjestu je bila neurologija, a onda naše interno jedna strana, potrebe posle toga su bivale sve veće, pa je i druga strana pretvorena u COVID bolnicu, pa onda potrebe su još veće, jer smo u jednom momentu imali preko 110 pacijenata u COVID, pa je i hirurgija jedna strana napravljena COVID bolnica. To nas je dosta poremetilo u našem redovnom radu, zato što većina internista odavde sa internog odelenja radi u COVID bolnici, u COVID odelenju. I to je nešto što su oni tamo izloženi pod skafanderima, izloženi ipak češćoj infekciji, moraju više da se paze. Posle toga epidemiološke mere nalažu da ti doktori, ti ljudi koji tamo rade, mora da imaju distancu, odnosno da miruju kući još nedelju dana. Posle toga oni dolaze povremeno i ovde da rade po neku smenu, a ovde na internom odelenju mi smo se sveli samo na deo koronarne jedinice. Kako to funkcioniš? Pa snalazimo se kako znamo i umemo. Pored internog odelenja i koronarne jedinice, tu je smešteno i grudno odelenje zajedno kod nas u ovo malo prostora sa 20 kreveta. Tako da snalazimo se, vodimo računa, pošto mi spadamo u zelenu zonu, da ovde ne unesemo infekciju COVID-a. To je nešto što nam je bilo od početka zadatak i mislim da smo dosta u tome uspeli. Kasnije ćemo pričat ću vam i o tome da se poneki od tih pacijenata pojavi i pozitivan. On dođe, negativan mu je antigen test, međutim, on je možda prerano došao ili je prekasno, jer antigen test znamo da je od 2 do 5 dana je pozitivan, posle toga je negativan. I onda posle uz kliničku sliku mi shvatimo da je to verovatno COVID, pa radimo dopunske testove, COVID, ove PCR testove, tako da posle toga mi zbrinjavamo te pacijente. Mi se apsolutno pridržavamo svih propisanih mera protiv epidemijskih, tako da mi svakog pacijenta koga primimo u koronarnu jedinicu, tu primamo i internističke, posle ću da objasnim koja je to patologija, i grudne. Svi su prvo tretirani kao da su pozitivni, bez obzira na onaj pozitivan
negativan test, antigen test. Tako da mi tako funkcionišemo i tek kad vidimo, onda ga razvrstamo po sobama. Tako da je to, mislim, neka dobra barijera i dobro se čuvamo i pazimo da ne bismo zarazili ceo kolektiv, jer ipak ovde ima i dosta sestara i pacijenata najviše. Naravno, pogotovo što su to bolesnici sa hroničnim bolestima kojima bi se iskomplikovalo zdravstveno stanje sa virusom. Apsolutno. Ovde, ovako sada da kažem, mi zbrinjavamo na internom odeljenju, odnosno koronarnici, sve akutne koronarne sindrome. Šta znači? Sve infarkte. Čovek dobije infarkt, on bude smešten tu. Bez obzira da li je pozitivan ili negativan. Znači, infarkt, ako je čovek dobio infarkt i ako je pozitivan, on se smešta u koronarnu jedinicu, u izolaciju i tu ga leče internisti, kardiolozi. I on dobija po proceduri apsolutno sve ono što ide za tu bolest. Mi odatle te pacijente, ako je potrebno, ako je neki stemi, infarkt, mi zovemo odmah od tercijalne ustanove gde se rade dijagnostika daljna, a to je da se radi koronarografija i plasiranje stentova. Međutim, korona je i kod njih i mnogi ne rade, ne primaju. Za sada, hvala Bogu, imamo dobru saradnju sa Institutom za kardiovaskularne bolesti Dedinje, a COVID pozitivne šaljemo na Bežanijsku Kosu i Klinički centar Niš. Tamo se rade i onim pacijentima koji su COVID pozitivni. Kragujevac ne radi, Klinički centar vrlo teško do njih doći, jer verovatno da imaju oni dosta pacijenata i njihova patologija je dosta široka, tako da uglavnom se na ove, za sada dobro funkcionišemo. Da li postoje da ste primetili da su neke bolesti sada učestalije kada su u pitanju internističke tokom ove epidemije? Imamo dosta infarkta sad u zadnje vreme, baš dosta infarkta s obzirom na ovo hladno vreme i pacijenti, uglavnom su pacijenti, novi pacijenti sa infarktima, mlađi ljudi. Što oni koji su ranije imali infarkte, vrlo retko nam se sada javljaju, oni su već ustaljeni, znaju za terapiju i uglavnom vode računa, idu, dolaze na kontrole. O tome ću malo kasnije i da pričam kako mi radimo te kontrole, na koji način, ali moraju pacijenti da razumeju da je ovo neko vanredno stanje za nas i da moramo da se čuvamo svi. Ne možemo mi da zatvorimo COVID odjelenje i da nam narod ne bude zbrinut, a da ovde primimo nešto što bi možda moglo i da se leči u kućnim uslovima. Šta biste savjetovali, koje su to nekako patologije koje zahtevaju hospitalizaciju, a šta je ono što mogu izabrani lekari koji su dostupni pacijentima sada u ovom trenutku da na adekvatan način im pruže medicinsku pomoć? Pa ovako, savjet moj je da svi hronični pacijenti, svi hronični bolesnici, pre svega redovno uzimaju svoju terapiju po preporukama koje su dobili. Često pacijenti ne pridržavaju se oni preporuka, pa piju na svoju ruku i to su oni koji, mi kažemo, zaglavili ili u hitnu pomoć, u hitnu službu ili urgentnu službu. Jer i te službe su mnogo opterećene. Tako da ja ovako molim te pacijente, hroničare, da uzimaju redovno po propisanu terapiju i da ne dolaze niti urgentnu, niti u hitnu, bez potrebe, jer tamo ne zna se ko ima virus. Nije u tim službama, ali dok uđu unutra, dok čekaju, pitanje je sada, virus kruži i mnogo je raširen
u populaciji. A koje su to stanja koje ne treba zanemariti, kada treba se javiti konkretno za neke tegobe koje osjeti? A slušajte, mi nikada ne vraćamo ovdje, nikada nismo ni vratili pacijente, eto, sa infarktom, sa teškom srčanim popuštanjem edemi pluća, sa anemijama, imamo drastične anemije sad u zadnje vreme, skoro sam primio čoveka sa hemoglobinom od 28. A tvrdi da nigde ne krvari. E sad, druga je stvar što sad ja ne mogu ovde u ovoj poziciji da mu radim diagnostiku, ali sam mu savjetovao da čim se ova korona malo smiri, da dođe, da završimo diagnostiku, da vidimo gde je on krvario. Znači, svi pacijenti koji su malokrvni primaju se ovde, dobiju terapiju, ne zadržavamo ih dugo, idu kući. Drugo, krvareće, kod predoziranja antikoagulantnom terapijom, farinom i tim preparatima. To su sve stvari koje mi obavezno moramo da primimo i da zbrinemo. Kad to prestane, mi ih puštamo kući. Znači, svi budu zbrinuti. Pored ovoga, mi zbrinjavamo ovde, kod nas, u ovih 20-ak postelja i onkološke pacijente. Onkološki pacijenti koji primaju 3-4 dana terapiju. Mi ih primamo sa testom za COVID negativnim i oni dođu ovde i prime premedikaciju i u saradnji sa onkološkim dispanzerom isprimaju terapiju, idu kući i dolaze na sledeće zakazane seanse dobijanja te terapije. Tako da sve ono što je neophodno mi zbrinemo i primimo. Međutim, naši pacijenti su bili nekada malo ovako uljuljkani. I oni kad smatraju da treba da idu u bolnicu, iako ih ne primiš, onda je to katastrofa. Međutim, sada mi malo imamo jaču kontrolu, odnosno malo smo taj prag za prijem povisili, tako da moramo, jer nemamo gde. Šta da radimo ako popunimo sa nekim stvarima koje nisu morale da legnu? Ugrožavajuće po život. Koje nije ugrožavajuće po život, a da noćas dođe infarkt. Skoro sam dežurao 3 infarkta, za noć mi je došlo. Šta da nisam imao 3 prazna kreveta? Gde bi taj narod? To su sve stvari na koje mi uvek vodimo računa i računamo i pazimo. Svako jutro gledamo šta da otpustimo, koliko mesta da ostavimo za popodne i noć. To su sve teške stvari i borba, ali mi smo se već navikli. Ovde u ovoj zelenoj zoni sam ja, doktor Jarkin, doktorka Radmila Nikolić, sve stari doktori, ne mislim stari, ali tu je doktorka Aleksandra, kardiolog isto sa nama, i ovi koji su u COVID-u dolaze na ispomoć povremeno. Mislim da ćemo od sledećeg ponedeljka malo i ambulante da uključimo intenzivnije. Da li su do sada radile ambulante? Kako je to funkcionisalo? Slušajte, ambulante su uvek radile. U Domu zdravlja internistička ambulanta je uvek radila. Ne redovan rad, redovno zakazivanja, jer sada po IZIS-u se i ne zakazuje. Nema zakazivanja preko IZIS-a, a to nije samo kod nas, to je svuda, u celoj zemlji, jer mi kad nešto treba da pošaljamo za Beograd, ako ne kontaktiramo telefonom, niko neće da primi nikoga. To je nešto što moramo da se suočimo sa tim. Mi gore u internističkoj ambulanti primamo sve ono što je neophodno. Znači, zakazana operacija bude pregledan, napisan izveštaj, jer traže internistički izveštaj. Drugo, za pojedine onkološke pacijente traži se ultrazvuk srca i to se odrađuje, ne odlaže se. To odrađujemo jer znamo da onkološki pacijenti ne bi trebalo da čekaju i da imaju prioritet u ovom zbrinjavanju, pogotovo kad započnu seansu hemioterapije do sledeće konzilijuma i sledeće preseka stanja
mi ne bi trebali da ih prekidamo. Što mi da budemo ti koji im prekidamo način lečenja ili možda i život na neki način? Naravno, naravno. S obzirom da konkretno kada govorimo o bolestima digestivnog trakta, potrebne su tu neke dijagnostičke procedure koje treba odraditi da bi se postavila određena dijagnoza neke bolesti. Kako sada dijagnostikujete te bolesti? Pa evo kako. U prvom onom naletu korone, koji je bio prvi deo, mi smo tokom leta radili kompletnu dijagnostiku i tad se trudili da prethodno što je zaostalo da odradimo. Međutim, sada kabinet za endoskopiju nam je u COVID-u. To iziskuje, ja sam razmišljao da premestim to negde. Međutim, premeštanje celokupne one opreme koju posjedujemo, nemoguće, tu su i dezinfekcija aparata, tu je pranje, to pripoji na vodu, prosto je nemoguće na drugom mjestu. Direktor me pitao da li da izbacimo negde, a gde, ne možemo, ne može to da se radi bilo gde, mora u kabinetu koji je za to namenjen. I mi sada, nažalost, veliki broj pacijenata imamo koje čekaju da mi proradimo kao zeblo sunce. To podrazumeva gastroskopiju, kolonoskopiju? To podrazumeva kako gornju, odnosno gastroskopiju, pregled želuca, tako i donje endoskopije. Veliki broj pacijenata se javlja sa krvarenjima iz digestivnog trakta. Mi drugačiju dijagnostiku ne možemo da uspostavimo nego tim metodama, a hvala Bogu imamo tu opremu i imamo i ko da odradi to. Nadam se da odradimo, nadam se od ponedeljka, tako sam razgovarao sa upravom, sa rukovodstvom, direktorom, da pokušamo da premestimo pacijente, da otvorimo taj deo i da počnemo na taj neki način da radimo malo bolje, da razgušimo te pacijente koji čekaju. Pitanje je šta nas čeka u buduće. Možda će da se ova pandemija razbukti još više, pa ćemo morati ponovo da vraćamo ovu celu stranu u COVID bolnicu. Tako da, ja kažem pacijentima, svakog dana me zovu, svakog dana, nije to jedan, mnogo veliki broj pacijenta i onda staneš, ali nigde se i ne radi. U tome je ceo problem. Juče mi je došla gore žena koja je dobila uput da ide u Ćupriju da joj se uradi gastroskopija. Oni su joj vratili, kaže, pa vaši znaju da ne radimo i ni mi. Klinički centar Niš također ne radi. Samo neke urgentne stvari. E sad, neke od ovih privatnih bolnica, ja ne mogu da kažem ni jednom pacijentu, idi negde privatno da uradiš, jer to posle iziskuje i pH nalaz da se odradi, patologija mora da odradi, nama patologija može da odradi, ali treba nam uzorak koji treba da uradimo sa tim metodima, tim snimanjima. Tako da nadamo se i za gornju i za donju endoskopiju ćemo početi da radimo, jer mislim da ne treba više čekati. Verovatno će biti povećanje broja karcinoma, verovatno. Jer i sada, u ovo vreme pandemije, slikanje pluća, mnogi karcinomi pluća su otkriveni, koji su bili asimptomatski do tog doba. Eto, to su sve stvari koje moramo da vodimo računa i da krenemo u neki rad. Što se tiče ambulantnih pregleda, mislim da ćemo da, i već smo u toku, da obavezno bude jedan kardiolog i jedan internista u ambulanti. Znači, primaćemo sve ono što je neophodno. Ali, molimo opet lekare opšte prakse da ono što nije neophodno, da ne šalju, da pokušaju da malo odlože, da mu produže terapiju, pregledaju i da vide ili ima pogoršanje ili nema, nemo da ga šalju ako nema pogoršanje. Ako tako krenemo, opet ćemo da se zagušimo. I opet neće moći da dođu oni kojima je zaista neophodan kontrolni pregled.
Šta savjetujete pacijentima koji vas pozovu i kažu da imaju krvarenje, a evo ovakva je situacija kakva je aktualno? Šta im savjetujete? Šta bi mogli oni kako da se ponašaju? Pa slušajte, prvo što im savjetujem, dobro, ispitam ih i čak i telefonom. Jer mnogi su u strahu, znaju. Jeste, sigurno. Da urade krvnu sliku. Ako se to bude pad u krvnoj slici, onda da se jave preko hitne i urgentnu službu. I onda urgentna služba je zaista nosi veliki teret ovog rada. Veliki broj pacijenata ima tu, a svi mi, specijalisti, smo konsultanti. Tako da taj pacijent kad dođe dole, on nije zbrinut samo od tog lekara dole, nego smo i mi konsultovani, malte ne u svakom slučaju. Tako da mi pogledamo, ima li krvarenje, ima li elemenata, treba li mu nešto od terapije, od terapije savjetujemo tada prikladno. Da li da uzima, da pojača terapiju neku ako je uzimao ili da obustavi nešto. Jer dosta puta znamo da neke lekove moramo i da obustavimo jer su predozirani, a pacijenti ima svakakvih ne vode računa i onda smatraju da im je to najglavniji lek, jajde udri, a on u stvari kontraefekat ima. Tako da to savjetujemo da se taj pre svega javi svom lekaru, izabranom. Da. Jer je lakše do njih doći, mislim da je u ovoj situaciji sada lakše do njih doći, a taj lekar bi trebao malo, da kažemo, ozbiljnije da se pozabavi tim pacijentom i da vidi u čemu je problem. A šta biste preporučili onim pacijentima koji pate od ulkusne bolesti, od čira na želucu, 12-palačnom? S obzirom da je sada ova epidemija i da mnogi u nekim situacijama kad imaju temperaturu ili da li uzrokovano virusom ili nekih drugih razloga posežu za nekim lekovima koji mogu da im pogoršaju stanje. To je tačno, postoje pacijenti koji sada dobiju temperaturu pa počnu da piju brufene, analgetike, onda za kostobolje uzimaju antireumatike, oni mogu da prokrvare. Njima savjetujemo da što manje, ako ne moraju, da pokušaju da preskoče tu tabletu. Ako ima temperaturu, paracetamol, treba uzimati paracetamol i nikada, ja nikada ne savjetujem pacijentima da uzimaju to na prazan želudac. Neka pojede bar dva keksa, ali da ne bude na prazan želudac. Drugo, da počnu da piju ove inhibitore protonske pumpe, tipa Nolpaze, Omeprola, Kontroloka i to, da bi se to stabilizovalo, taj želudac. Savjetujemo im i način ishrane da prilagode, da vode računa oko ishrane, da oni, kad mu smeta nešto, ne bi trebalo sljedeći put to da uzima. To sam čovjek mora da odluči. A u slučaju da prokrvare, da pokušaju da se jave odmah doktoru, koji imaju crnu stolicu, ili povrate crno kao talo kafe, obavezno da se jave izabranom lekaru koji zna tada šta će da uradi. Da uradi laboratoriju osnovnu, ako treba, on će da pošalje i kod nas u ambulantu, a mi ćemo dalje da procenimo šta dalje činiti za takvog pacijenta. Da li se savjetuju probiotici kao preventiva konkretno kod nekih koji su pozitivni na COVID? Uglavnom to spada u protokol probiotik, s obzirom da se daju antibiotici moćni i sad smo došli do jednog stanja gde u zadnje vreme ja sam primetio da imamo pacijente koji su bili u COVID-u i dobili prolive posle 10 dana i obično to uradimo pregled stolice, dobijemo klostridijum. Klostridijum je bolnička infekcija, bolnička bakterija. Ona se normalno nalazi u digestivnom traktu, u crevima. Međutim, kod antibiotika uništavaju se neke druge bakterije koje sprečavaju taj klostridijum da buja, tako da on podivlja i počne da pravi prolive. Tako da te pacijente onda, ako je moguće, odredimo terapiju, šta da im se da, u kućnim uslovima
dosta tečnosti, supe, čorbe, orvažil, bulardi ujutru i uveče, međutim neki pacijenti moraju da budu i primljeni na odelenje, hospitalizovani i izolovani. To bi verovatno zahtevalo infektivno, ali s obzirom na situaciju. To bi zahtevalo infektivno odelenje, ali mi moramo da napravimo izolaciju. Evo, juče smo primili pacijenta sa Dedinja, kome je urađena operacija pre 3 nedelje i on je, što sa operacije na srcu, valvula urađena, sasvim dobro, međutim dobio prolive i dobio Clostridium difficile i zovu nas oni, njima treba mesto i onda smo ga juče primili, izolovali i krenuli sa terapijom odgovarajućom intenzivno i hvala Bogu već je znatno bolji, ali to je bolest od koje se gubi glava. To je infekcija. Ozbiljno shvatiti, ne može neki proliv, pogotovo tamo gde se zna. Ovi pacijenti koji su u COVID-u, na antibioticima, oni mnogo redukuju tu crevnu floru. Probiotik, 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 probiotik. Nije samo i probiotik. Ja predlažem da nije svaki probiotik kvalitetan. Treba videti i povećati duplu dozu. Znači, ne jedan, nego dva. Bulardi, bulardi. Ima najbolju kompoziciju tih dobrih bakterija koje su dobre za digestivni trakt. Tako da je to, može i bilo koje, ali daj samo nešto neko uzimaju. Ne smeju da budu bez toga. To je neka moja preporuka i svako onaj ko izađe iz COVID-a i posle 5 dana ili 6 dobije proliva stolice, obavezno da se javi doktoru. Bez obzira kakve god one bile. Bez obzira kakve bile, proliva stolice mora da se javi doktoru, da se uradi pregled stolice na Clostridium toxin i to je vrlo brza metoda, za 2 sata gotov rezultat i onda terapija odgovarajuća. Da bi se dalje znao, da. Pomenuli ste s početka emisije da, znači, pacijenti koji zahtevaju neku internističku proceduru neodloženu, mislim, da li je to dijagnostička, terapijska, a pozitivni su, da vi imate prostoriju gde ih izolujete i ukazujete im pomoć. Kako je to ovde kod nas, u opštoj bolnici Jagodina? U opštoj bolnici, pa mi smo se dogovorili na kolegijumu da svako odelenje koje je u zelenoj zoni ima jednu sobu za izolaciju, za tretman sumnjivih ili za svaki novo primljeni da tu bude dok se ne dijagnostikuje. Iako je on negativan sutra dan, prekosutra, nema kliničku sliku na odelenje i radi se ono što treba da se odradi. Mi ovde uglavnom toga se pridržavamo i hvala Bogu nismo imali neku zarazu takvih pacijenata. Međutim, imali smo par pacijenata koji su došli negativni. Posle 3 dana ispostavi se da je on pozitivan i razvija čak i kliničku sliku. Mi, ono što je infarkt, mi ne prebacujemo u COVID, ali ako nije infarkt, nego jedna srčana slabost, hronična stvar, još pozitiva, mi takve prevodimo u COVID bolnicu, tamo u izolaciju, jer je ovde veći rizik da ostane za ostale pacijente, da. A imaju terapiju koju odredimo i mi, a i tamo ima i internista, i pulmologa, i kardiologa, tako da, i endokrinologa, sve to, to su doktori iz COVID-a koji vode naš COVID i svaka im čast. Naravno. Ovo sam vas pitala iz razloga jer mnogi ljudi koji se razbole od ovog virusa budu i u strahu da im nešto drugo ne zafali, da ne dobiju neku drugu tegobu i onda budu u strahu gde će, kako će. Zato sam vam i postavila ovo pitanje. Da, ne treba da budu u strahu. Uvek treba da se obrate, ako imaju zaista tegobu, što kaže ono, tvrdu, treba da se jave hitnoj službi ili urgentnoj službi. Urgentna služba je ta koja razvrstava, odradi i test ako treba i pozove određenog specijalista. Zove
i hirurga, i internistu, i sve, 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 i ginekologa, ortopeda, sve specijalnosti, i tu mi i konzilijarno donosimo odluku šta ćemo sa određenim pacijentom i kako. Međutim, ne treba ni trčati odmah u hitnu, ono što sam i malo čas rekao, ne treba trčati odmah za nešto, čekaj sa, čekaj sutra dan da vidimo kakva je situacija. Temperatura, pa ne može ništa za 24 sata da se desi u početku, ali ne treba ni čekati da bude temperatura 38, 3 dana i da se nikome ne javlja. Mora da se javi, ima i takvi. Takav mora da se javi u COVID ambulantu i dalje postoji procedura za takve pacijente, šta se odrađuje. Da. Verovatno ste upoznati, da se dotaknemo i aktualne imunizacije naših građana. Koliko ste upoznati sa odgovorom, da kažem, pacijenata kada je u pitanju imunizacija? Da li se vakcinišu? Veliki broj pacijenata i mene zove i pita da li da se vakciniše. I uglavnom, moj odgovor je, ako smatraš da treba da se vakcinišeš, vakciniši se. Ako ne smatraš i sumnjaš, ne moraš. Moj predlog je da svi hronični pacijenti treba da se vakcinišu. Normalno, postoji tamo doktor, pregleda, vidi da li može taj tog momenta da primi određenu vakcinu. Ali vakcina je jedno veliko svetsko dobro koje je mnogo, mnogo života u svetu i godinama spasilo. Kada su druge bolesti zarazne bile? Kada su druge bolesti, tako je i za ovu bolest. Zašto? Ja znam da sam u vreme kad sam bio student, bolnica na Banjici, ortopedska je pravljena za bolnicu za poliomijelit. Jer tad je bilo mnogo poliomijelit. 53. ili 54. godine, mislim da je napravljena vakcina za poliomijelit, nijedno dete nije tu useljeno. Da. Nego je posle prerasla u institut ortopedije Banjica i svaka čast. Znači, vakcina je učinila svoje. Ja pamtim i vakcinisan sam kad je bila variola vera, da nismo ni postavljali pitanje da li ćemo ili nećemo, nego bilo je u obavezi da prekine se taj put prenošenja. To je nešto. Sada je to ostavljeno svakom od ljudi da sam odluče hoće ili neće, hoće ovako, mi imamo veliku sreću da imamo veći broj vakcina na usluzi. Kod nas čujem da se narod hvali, a i sam sam to, kad sam primio vakcinu, i ja i moji ukućani primetili da je organizacija maksimalno dobra i da uglavnom nema nekih problema. Nisam čuo ni da bilo nekih nus reakcija, neželjenih reakcija od ovoga. Tako da, moj predlog, ljudi koji mene pitaju, da se vakcinišu ako nemaju nešto akutno sada. Znači, ako nisu... Koje bolesti iz vaše struke za koje možda se ne preporučuje? Pa slušajte, ne preporučuje se imunizacija kod onih ljudi koji su na hemioterapiji. To... Ili, recimo da on ima sada bakterijsku neku infekciju, to je nešto što, ili je malo krvan, mnogo, treba da se nadoknadi krv transfuzijom, pa onda posle toga da se dobije vakcina. Tako da, znaju doktori, postoje proskripcije, postoje predlozi i način šta ne sme, a šta sme. Nisu, svi obično kažu, ej, alergičan sam na nešto. Nisu sve alergije kontraindikovane i treba, opet ja, moj predlog, treba onaj ko smatra da treba da se zaštiti. Samo jedan primjer da vam dam. Skoro mi je bio jedan mlad čovek, 57 godina, koji je pre 10 dana izašao iz COVID-a. Imao tešku pneumoniju. Posle toga kući je dobio proliv, klostridijum, uradio privatno klostridijum, toksin pozitivan i došao. I on kaže, doktore,
Ja sam bio jedan od onih koji nije verovao da postoji virus i da postoji ova korona. Radim na građevini, ništa mi nije, ja mogu sve. Kad sam se razboleo i kad sam ušao u bolnicu, tamo kad sam video kako ljudi pate, kako umiru i mladi ljudi, e onda mi se kosa podigla. Tako da, eto, ima i takvih, što rekla jedna doktorka iz Beograda, ljudi, oni koji veruju ili ne veruju, dođite samo da vidite kako izgleda to odelenje, gde su ti pacijenti. To su ljudi, to ne postoji. A od čega taj čovjek umro? Mislim, to je sasvim evidentno, zna se da je od COVID-a u celom svetu. Pa nismo ni mi, ova naša mala država, izuzetak u tome. Zato da ovako da se čuvamo, da se nose maske. Moje je predlog da se nose maske. Čim malo otopli vreme i malo se odmah narod opusti. Znači, treba maska da se nosi, kažu vam... I da se oko distanca... I distanca maksimalna, koliko može da se... Ali, kad se budemo imunizirali, dobili vakcine, nešto je preležalo, imat ćemo neki imunitet, ali verovatno nedovoljno. Virusu je potreban živ organizam da opstaje. Ako se mi jedna trećina vakciniše, jedna trećina, šta treba, što veći broj da se vakciniše, a ne treba da oboli. Naravno. Može i da oboli u vreme posle toga, ali je vrlo blaga forma te bolesti. Tako da, to je neka blagodet čovečanstva i nauke. A mi smo doktori od nauke i onda zato i preporučujemo i zato stojimo iza toga. Da. Koji bi, doktore, za kraj bio vaš savet za sve one pacijente koji su i hronični i akutni bolesnici, mislim sa akutnom simptomatologijom? Svim hroničarima bih preporučio da redovno pre svega uzimaju svoju terapiju. Znači, nemoj da eksperimentiš. Znači, uzimaš po onom kako je doktor propisao, ukoliko tu nešto ne ide, javi se svom lekaru. Ako opet ne ide, taj doktor će te poslati tamo gde će neko da reši. Poslat će te kod interniste, kardiologa, kod pulmologa, hirurga, ako treba. To su sve stvari koje, ali treba da ide se tim redosledom. Odmah pacijenti ne shvataju svog izabranog lekara kao svog osnovnog doktora koji može da mu pomogne. I on mu najviše može pomoći. On će da pre svega mu da terapiju, sasluša, pregleda i on zna, ako treba da ga šalje negde, zna gde da ga šalje. I onda se ne prave gužve u čekaonicama i sad pogotovo što još virus vlada. Tako da je to neko, znači, redovna terapija i eventualne kontrole. Bespotrebne kontrole i kod svojih lekara nisu neophodne. Ukoliko su subjektivno osjećaju dobro. Ako su sasvim dobri, ništa posebno. Sačekajte još par meseci, valjda će i ovo čudo da prođe. Da. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i ovim informacijama koje ste podijelili sa nama. Molim, i drugi put. Poštovani gledalci, zahvaljujem se vama što ste nas i večeras gledali. Na moj vaš gost bio je dr. Dušan Stojanović, internista opšte bolnice u Jagodini. A mi se vidimo sledeće srede sa novom temom i novim gostom. Do tada vam želim prijatno večer. Hvala na pažnji i ostanite uz televiziju Palma Plus.